Mika, moramo i jednu stvar otkriti. Kaži. Širokom pučanstvu nedavno si postao i otac. Da. I evo, kao što se sad može vidjeti, lepo si se nabildao. Da. Radiš sa sinom Leon. Dižemo ovako bebu gore dole. Da. Tako da. Kako se jedan alternativac, rocker, industrial, nosi sa roditeljstvom, sa očinstvom u ovakvoj situaciji? Taj soundtrack mi je poznat, to vrištanje i skičanje. To smo imali i pre, ono. Ne, super, znači, nisam mogu sebe da zamislim u ulozi oca pre, međutim, onog momenta kad se dogodilo, to je nekako, potpuno ti se mindset promeni i onda razmišljaš ko sam ja budala što to nisam uradio ranije, znaš ko, ništa sad, imao sam neki strah pre od toga, znaš kako ću ja, šta ću. Međutim, kad se to desi, shvatiš da to je život i sad idemo, nema tu sad. I ne možeš potpuno jednostavno. Sad ne možeš da zamisliš zapravo život bez deteta, to je ono potpuno suludo. Tako da bi svima preporučio da naprave dete. U tom pogledu, se i tvoja kreativnost sada nešto pomera, prema, znači, prema nekim blažim strojama, šta? Ba ne znam, i tematskim, observacijama, i poetskim, i glazbenim. Nisam primetio, možda bi ti kao slušalac bolje to mogao da primetiš, meni je to sve, mislim, ja sam proteklih možda 3 godine sam više otišao u neku tu melodičniju formu, jer mi to nekako sad godi, što ne znači da sledeće godine, ako mi opet dođe do neke noise destruction, varijante, da mi to neće goditi više, tako da, mislim da ovo nema veze, mislim, to je privatan život i život, kao taj neki u toj muzičkoj odnostranosti nema nekih pretjeranih dodirnih tačaka. Aha, znači nema. Znači tvoj kreativni dio nema veze sa obiteljskim životom, recimo. Kad radiš, mislim, bilo ko, ako neko radi sliku, on će otići u atelje tih 2 sata ili koliko mu treba za nešto, izdvojit će se u taj neki svoj svet, uradit će to i onda će se vratiti u ovaj drugi, mislim, to tako ide. Kao i sa muzikom. Znači, kad komponuješ, zatvoriš vrata od sobe i radiš svoje i onda se vratiš posle, prešaltaš se na Bio si mi jednom prilikom u intervju, rekao pred ne znam koliko, 9 godina, 10, da mrziš pojam koncepta kod albuma. Ali međutim, svaki tvoj album ima određenu priču na kraju. Tako je, kad mu daš ime, onda svi kažu, pa to je, sve to vezano za ovo. Ali zapravo, ne, ja nekako ne volim te kvazi umetnike, intelektualce koji se zaklanjaju iza, ja sam imao koncept, pa sam ja to, ne znam šta. A u stvari nije imao ništa, nego sam kenjao konceptu, znaš. Tako da, mislim, umetnost se nikad ne objašnjava. To je jednostavno. To kad kreneš, imao sam koncept, ja sam ovo, tu si već usro pola priče, znaš. Bolje ostaviti da onom ko slušalcu, gledalcu, znaš, da on sam sebe doživi kroz tvoju umetnost, nego da sad ti tu njemu objaš kako si ti, šta si ti misli. To mi je najgluplje kad gledam, tipa sad Beatles se pitaju šta je on hteo da kaže sa Yesterday, i onda on krene tam priču, pa to je vezano za ovo, za ono, i onda ti usere sve, a ti si imao možda neki potpuno drugi doživljaj te pesme, znaš. Ili kad slušaš neku pesmu dugo i doživljavaš je na svoj način, onda pogledaš spot. I onda ti se taj spot ureže kao da je to sad vizualizacija te pesme i onda, jebi ga. Znaš, tako da, koncept to je više za ove što vole da pričaju, otvaraju izložbe i tako, a nije za mene.